a Indije je jedan izuzetno jak protivnik, što je pokazao do sadašnjim utakmicama i naravno treća pozicija ne dozvoljava da na toj poziciji bude neka ekipa koja nema kvalitet, a i do sadašnje utakmice sa Indijom su sve bile vrlo, vrlo zanimljive, to su bile jake utakmice, tako da i ova utakmica sigurno se očekuje na isti način, ali s obzirom da nam pobjeda protiv Indije otvara praktično vrata Super lige, ništa drugo nas ne zanima sem pobjede, kao i do sadašnjim utakmicama. Tako i protiv Indije ništa nećemo menjati, idemo naravno na pobjedu. Bajnokság harmadik csapat ellen játszunk, de hát a tulajdonságainkat ismerve azt gondolom, hogy mi egy jobb csapat vagyunk, és ha ezzel a nyereséggel viszont persze, hogyha nyerünk, akkor elhúzunk tőlük, és könnyebb lesz a feljutás. És hát azt gondolom, hogy nehéz mérkőzés lesz, de hazai pályán játszunk, és hát szurkolókkal együttvéve gondolom, hogy nyerni fogunk. A čeka nas još jedna utakmica kod kuće sa direktnim konkurentom za viši rang. Imamo priliku da eventualnom pobedom učinimo i taj posljednji korak ka Super ligi. Indija je odlična ekipa koja voli da se nadigrava, pokušavaju kratkim pasovima i kroz posljednje lopte da dođu same završnice napada. Znamo koji su njihovi kvaliteti, međutim mi se za svaku utakmicu pripremamo isto. To jest imamo isti pristup bez obzira ko nam je protivnik. Na samom terenu se trudimo da nametnemo naš stil igre i da protivnika ubacimo u naš ritam. Očekujem jednu dobru utakmicu, mislim da ljubitelji fudbala će imati šta da vide i ovom prilikom pozivam sve naše navijače dođu što većem broju i pruže nam podršku na putu k osvajanju Nova tri boda.